Ćao svima, ja sam Neda i htjela bi da sa vama podelim neka svoja viđenja i iskustva vezana za računarsku gimnaziju SMART. Kao roditelj jednog deteta koji je uspješno završio ovu gimnaziju i kao roditelj drugog deteta koji se nalazi tačno na polovini svog školovanja u ovoj gimnaziji, htjela bi da vam kažem šta je to što je na mene ostavilo snažan utisak za ovih 6 godina. Kao prvo, ima ih mnogo, ali onaj najbitniji za mene je upravo odnos profesora prema deci u ovoj školi. Sam pristup profesora deci je potpuno drugačiji. I upravo iz tog razloga ja sam tokom školovanja bila potpuno mirna i nisam brinula jer sam znala da su naša deca u sigurnim rukama. Oni su pre svega odlični pedagozi, što je meni kao roditelju posebno bitno, jer tačno znaju kako da pristupe svakom detetu i svakom detetu se posvećuje jednaka pažnja. Profesori pomno slušaju sve potrebe ove dece i ukoliko primeti da se pojavi bilo kakav problem, a složit ćete se da u ovim godinama sigurno ima problema jer su to za njih škakljive godine, profesori će odmah pristupiti rješenju. Iz ove škole, budite sigurni, deca izlaze sa ogromnim znanjem, stečenim upravo zbog upornosti profesora, a već po završetku ove škole, deca odlično znaju koji je njihov put i čime će da se bave u budućnosti, a to je sve zahvaljujući upornosti i predanom radu naših profesora. I baš zbog toga, dragi moji profesori, ja sam poželjela da vam se javno zahvalim, da vam poručim da i dalje nastavite tako čvrsto i odlučno, jer ste vi nešto najbolje što radite za našu decu. Hvala vam mnogo. Eto, ja bi mogla još mnogo toga da kažem o prednosti ove škole, ali ja sam se odlučila za ovaj, meni najbitniji, a o nekim drugim, pa možda nije loše da ostali roditelji kažu neka svoja iskustva, a za sada od mene toliko. Ja vas ljubim i volim. Ćao!